Gde ste ljudi, dobrodošli u još jedan Minecraft preživljavanje. Danas nastavljamo sa ovom kućom, ali video sam da sam nešto zeznuo i video sam da je kuća previsoka, znači neće trebati da bude tolika. Idemo. Idemo po drva. Ajde, cepaj. Bolje da napravim gvozdenu sekiru, ali ću prvo naći gvožđe, ali to ću snimati. Neću ovako iz prednje sam. To bi bilo dosadno. Kako bi ovo bio ovo? Ma ništa. Znaju neki naš. Idemo sad. Evo kuće. Sad je lepše nego ranije. Kad sam nešto sredio. Ovdje dodamo 2 panja. I ovdje. Vidim da li smo svuda dodali panjeve. Jesmo, ovdje jesam, znam. Kako? Šta bi ovo? Ovo je neki bug, čovječ. Od 10 panjeva dobio sam samo 2 daske. A od jednog panja se dobijaju 4. Čovječe, kako se to desi? A, dobio sam 64. Dobro, pomislio sam da se desio bug, ali nije. I to je dobro. Oj, sad ćemo ovako. Ovdje po 3. Ovo sve dole skidamo. Ovo se iscepamo. Ovo sve ovako. Ovako. Ovdje će biti rastojanje 1, 2, 3. I ovdje. Dovoljno će biti visok plafon da može da se skoči. No, nema veze, neka ovdje bude po 2. Nećemo sad da rastoramo celu kuću zbog toga. Evo, razbi, tako. Tako. Ovo ćemo spojiti. Iste visine kao ono. Sad idemo po 3. 1, 2, 3. Pa ovdje. 2, 3. Ja, upadoh. U svoju rupčagu.
Evo, ovo je red je dobro ispao. Svuda ima po 3. Ostalo nam je još 2 reda da poskidamo ovih dasaka. Ne, ovo ćemo ostaviti. Ovako sad. I opet idemo istim redosledom. Pa ovako. Čekaj da vidim da li sam dobro. 1, 2, 3. Aha, dobro je. 1, 2, 3. Ovako. Ne razumem, stani. Kako je ovo moguće? Kako sam s ove strane uspeo? Ajde, dobro, nema veze. Idemo. Još malo. Sada, do kraja epizode ćemo ovako ovo završiti, ovaj deo ovde s ovim. Ajmo, sada. Nema veze. 1, 2, 3. Evo ga. Ne razumem kako ovde dobro ispalo. Nema veze. Pa ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se. Ćao.